Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jadranka Jeftić. Vi gledate još jedno izdanje emisije Profil na televiziji Super Sat u okviru medijske mreže Info 24. Danas mi je velika čast što ću da ugostim dve mlade dame, perspektivne, svaka u svojim oblastima. Kažu žargon da se više ne govori gospođica nego gospođe, ali ja ću to preskočiti i reći samo jedno. Ivana Nikolić i Ljiljana Ranković. Dobroveče, dobro mi došla obe. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Ivana, imali smo prilike da pričamo u jednoj emisiji. Nećeš se ljutiti ako dam reč prvu našoj odbojkašici UB. Može? Može. Prvo malo o sportu, malo o nekim lepšim temama, lepšoj strani sporta, pa ćemo onda malo o opštini i u politici. Može? Može. Poštovanje, Ivana, kako ste? Poštovanje. Dobro sam, dobro. Kako je na UB-u, kako je u klubu, s obzirom da znam da ste imali jako bogatu karijeru, da ste mlada odbojkašica i da ste bili 4 godine u Francuskoj? Tako je, tako je. Posle 4 godine u Francuskoj odlučila sam da se vratim u Srbiju i nekako UB je bio, da kažem, jedina i najbolja opcija trenutno u Srbiji, jer su ekipa koja je prošle godine osvojila taj kup Srbije i tim koji zaista ima velike ambicije, klub koji ima velike ambicije, jer kad radite nešto i kada se profesionalno bavite s nečim, onda jednostavno birate ono što je najbolje za vas. Evo, ja sam odabrala da mi baš prijatelj emisije bude odbojkaški klub. Logo ide upravo u ekranu dok nas je pričamo o tome. Znači, nisam pogrešila. Naravno da ne, izabrali ste najbolje. Francuska, Monaco, Monte Carlo, je li tako? Kan. Dobro, bila sam blizu. 4 godine, bila jako teška finansijska situacija. Jednim delom zbog nje ste se vratili ovde u Srbiju, je li tako? Da li ste zadovoljni sve što vam pruža odbojkaški klub UB? Pa znate kako, ja mogu da kažem da sam prezadovoljna, jer pre Francuske ja sam igrala sam u Srbiji za odbojkaški klub Vizura i mogu vam reći da uopšte nisu bili takvi uslovi kao sad, nije bilo toliko profesionalno kao što je sad. Kao što sam rekla, kad se vratite iz inostranstva u svoju zemlju, stvarno birate da odradite svoj posao najbolje moguće, ali da ga odradite na mestu koje je najbolje za vas. Ja sam izabrala to mesto i to je trenutno UB. Osvojili smo ove godine tu šampionsku titulu, ambicije kluba su velike, da sledeće godine idemo na 3 trofeja, igraće se kvalifikacije za Ligu šampiona i mislim da je to veliki uspeh i za sam UB kao i za srpsku odbojku. Ivana, vi kao mlada političarka imate jedan slogan u Srpskoj naprednoj stranci, svoje znanje, svoje zemlje. Tako je. Imate dosta projekata i kurseva za mlade i obuka. Tako je. Možete nešto malo više o tome? Vi ste čak i prošli kroz jedan sličan kurs priprema. Jeste, Jadran, kako mislite na Akademiju mladih lidera? To je jedan projekat Srpske napredne stranke i to je nešto novo i to je neki standard koji postavlja predsednik Aleksandar Vučić. Primetno je značajno ulaganje u mlade i odraz na sve to jeste i nikada veći broj mladih ljudi u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ta struktura je zasnovana i generalno u Republici Srbiji, tako da mi od prošle godine imamo dosta i mladih predsednika opština, imamo i mladih ljudi što se tiče nekim stranačkim funkcijama, isto po lokalnim samoupravama širom Srbije. Jer upravo i politika predsednika Aleksandra Vučića i sve ono što se radi u skladu sa planom Srbije 2025 na prvom mestu jeste ostanak mladih u Srbiji i povratak onih koji su otišli. Dosta mladih je u Skupštini, ili tako? Jeste. U ovom sazivu od prošle godine imamo dosta mladih, akademski obrazovanih, vrednih kolega. Da li su se snašli iz nekog vašeg ugla? Pa gledajte, obzirom da sam ja u Narodnoj skupštini, da je ovo meni drugi mandat, da sam od 2016. godine, mogu da kažem da se odlično snalaze. Da promovišu politiku, najbolju politiku, to je politika Srpske napredne stranke i predsednika Aleksandra Vučića, prate aktuelne teme, odgovaraju u lavovski sve bore i na najbolji mogući način prezentuju svoje lokalne samouprave, svoje opštine i verujem da daju svoj maksimum, da opravdaju i poverenje koje su dobili. Da vam kažem, meni je lično i ovo i velika čast što sam ponovo narodna poslanica. Svakako trudim se da dam svoj maksimum, da opravdam poverenje i predsednika Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, a tako i na lokalnom nivou predsednika Darka Glišića. Da li vam je zato slogan može biti samo jedan?
Pa, gledajte, možemo da kažemo da je slogan da, može biti samo jedan to kada govorimo o politici. O politici predsjednika Aleksandra Vučića, o politici Srpske napredne stranke koja zaista nema alternativu. Trofej ove godine osvojen. Tako je. Da li je bilo teško osvojiti ga? Protiv Obrenovca znam da ste igrali, tu utakmicu sam pratila. Jeste, bilo je baš teško, bilo je 5 utakmica u finalu. Lepše se od ovih iz Obrenovca, to moram da naglasim. Pa hvala vam. Čak i da ste izgubile tu utakmicu, tako sam rekla jednom prilikom. Bilo je teško, naravno, pogotovo zato što u klubu i nije bilo toliko devojaka koje su osvajale do tada. Veliki je pritisak, velike su ambicije. Više je bilo onako psihički teško nego fizički, ali opet kažem, nekako smo se izvukli, radili smo preko cele godine za to, imali smo svoje ciljeve i mislim da smo ih ispunili, onako očekivano. Da li se slažete sada da pogledamo jedan delić te utakmice i dodelu trofeja? Naravno. Naravno. Uživajmo, dragi gledalci, u sledećem prilogu. Odbojkašice Tenta, aktuelne šampionke Srbije, pobednice Banka Poštanska štedionica Super Lige 2019-2020 i odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba UB, osvajačice Kupa Srbije, ukrstile su sva svoja raspoloživa ženska oružja u dvorani UB u utakmici za trofej Super Kupa Srbije. Borba dve najbolje ženske ekipe u Srbiji trajala je 101 minut. I nakon vrlo uzbudljivih poena, preokreta, neizvesnosti i 4 odigrana seta, završena je pobedom Ubljanki, kojima je ovo drugi trofej u istoriji kluba. Servira tehničar Tenta, za malo da pogreši, prilika za Gligorićevu, gotovo je, pala je lopta, UB je nacionalni šampion, UB osvaja trofej namenjen pobedniku, zahvaljujući boljoj igri u petom setu, 15-11 za konačnih 3-2 i ujedno 3-2 u ovoj kompletnoj finalnoj seriji koja je bila izuzetno neizvesna, što potvrđuje i konačan rezultat. Nema brejka, ni u jednom susretu nije bilo tako. UB je prva dva meča dobio u svojoj dvorani, Tent je isto uradio na terenu koji je Lazićevo i saigračicama dobro poznat. Peti meč odigran je u sportskoj hali na UBU zbog boljeg plasmana domaćih u ligaškom delu takmičenja i možda se može reći da je jedan od razloga za ovo slavlje UBA upravo ova dvorana, talična za Vasovićev sastav, što se dalo primetiti i u ovom susretu. 3-2, UB je šampion, UB je nakon osvajanja trofeja u nacionalnom kupu podigao trofej u Superkupu. Sada je došao trenutak kada će igračice podići Darka Glišića, tvorca ovog sjajnog odbojkaškog kolektiva. UB je mlad tim, ali UB je ove sezone definitivno bio iznad konkurencije. Nakon pobede odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba UB su svom treneru Marijani Boričić pripremile iznenađenje. Izgleda najpre kazneni jutarnji trening dan posle trofeja. Joj, znači rekla sam im još pre 2 meseca kad je bio takva ideja neka postala da to ne rade slučajno, ali ipak su uradile, tako da ne znam da li da ih kaznim sutra, da im dam ujutru trening ili šta da radim. Verujem da ćete ih poštediti treninga, ali nas interesuje šta vi u stvari sve znate o njima van terena. Sigurno da sam, pored toga što sam trener, vrlo često psiholog, mama, starija sestra i to je nekako normalno, šta ja znam. Ja želim da u svakom momentu ono sve što mogu pomognem tim devojkama da budu bolje, da imaju samopouzdanje, da rade na sebi. Naravno, nekad u tome uspevam, nekad manje, ali trudim se. Kako uspevate da im pogodite žicu na jedan ovakav dan svima da budu u ovakvom raspoloženju? Pa dobro, to je sigurno do njih i do kvaliteta ove ekipe.
Drago mi je, smo večeras pokazali određeni kvalitet, veći deo meča, bilo je zaista teško u nekim momentima, ekipa Tenta pokazala fenomenalnu perspektivu, kao što i pokazuje čitave prošle i ove sezone. Nismo slučajno ove dve ekipe upravo u finalu Superkupa, očekujem da će to biti i u nastavku nekom, da kažem, preostala su još dva trofeja. Da se osvoje, dobro raspoloženje kod njih stalno, ali kažem, zaista mislim da je to i do individualnog kvaliteta svaka od njih. Individualnih i kolektivnih kvaliteta nije manjkalo ni jednoj od ove dve ekipe. Na strani ženskog odbojkaškog kluba UB ovoga puta je odlučujući bio kolektivni kvalitet, a na strani Tenta individualni. Nema sumnje da su gledaoci prenosa uživali u izuzetno kvalitetnoj odbojci. A pošto je publika bila pored malih ekrana, pobednice nisu imale sa kim da podele radost. Nema niko, Džani. Svi je otišli. Sad ćemo mi tu u slačionicu. Prvo je u slačionicu ušao trofej. A onda i trener. Pitali su nas šta Maja to sve zna. Kaže, rekla sam njima i sad kažem vama, pošto sam rekla da ovo ne radite, ujutru trening. Ne! Jel ima neke nagrade? Kako to misliš? Sutra ujutru trening. Nema treninga. Od mene je nagrada. Zovite nam predsednik. Dobro, nema ceo dan sutra. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali u prilogu. Evo, od večera sa nama dve lepe, ambiciozne mlade devojke. Ja sam na početku emisije pomešala, rekla Ivana, Ljiljana i tako dalje. Zato što imam dosta drugarica koje se zovu Ivana. Ivana, lepo ime. Ali u ovoj emisiji pre sam puštala pesme na osnovu neke politike kuće i na osnovu YouTube-a. Neću moći da vas ispratim na kraju sa nekom pesmom, ali ćemo kroz emisiju puštati dosta video nekih zapisa sa utakmica, čak i neki deo gde su se slavili i pobede. Tako da nadam se da će našim gledaocima u toku emisije ovo biti zanimljivo. Videli smo dodelu trofeja, znači stvarno veliki uspeh, čestitam. Hvala. To je prvi put, je li tako? Jeste, tačno, prvi put. Za vreme ove pandemije, šta se izmenilo u svetu sporta? Kakvi su vam bili treninzi? Da li vam je bilo jako teško zato što nemate publiku? Kako se sport izborio sa celokupnom ovom situacijom u posljednje dve godine iz nekog vašeg ugla? Pa iskreno jako teško, jer kad pogledate i kad igrate te utakmice, publika je, da kažem, tu najbitniji faktor. Publika je ta koja će vam uvek dati snagu i volju za te neke teške poene. Teško je igrati bez publike, teško je igrati pred praznom halom gde bukvalno se čujete između sebe, ne funkcionišete uopšte kao kada imate 1000, 2000, 3000 ljudi. I za devojke, fascinantno je zaista, bar meni u Francuskoj mi se dešavalo da smo igrali te neke finalne utakmice pred 10-15 hiljada ljudi. I to je stvarno neki osjećaj koji se pamti ceo život i koji treba da se doživi. Sama pandemija je, kao u svemu što je donela loše, tako i nama i sportistima, gde više ugovori nisu kao što su bili, gde su se prvenstva prekidala, gde jednostavno imate taj trenažni proces koji traje neko vreme. U jednom trenutku vi morate da ga prekinete zato što imate igračice koje su pozitivne. Fizički je zaista bilo teško jer kao sportista koji treba da ima taj kontinuitet treniranja, dođete u taj period da trenirate, imate taj kontinuitet i onda ga zbog toga da li je jedna devojka pozitivna ili više njih, morate da prekinete. I onda kad prekinete taj kontinuitet treniranja i nastavite posle dve nedelje, mnogo je teško fizički da se priviknete i uopšte naviknete na to i da održavate taj neki nivo, da kažem, dobre igre. Tako da ne samo u odbojci, mislim da u svakom sportu i svuda, ne samo kod nas, je zaista za nas stvarno bilo preteško. Ivana, kako ide vakcinacija na samoj opštini? Vakcinacija je pitanje opstanka i razvoja naše zemlje, tako i naše opštine. Zahvaljujući politici predsednika Aleksandra Vučića, mi u Srbiji ne samo da smo imali dovoljno vakcina, ne samo da imamo dovoljno vakcina, već građani kod nas mogu i da biraju kojom od četiri vrste koje su na raspolaganju žele da budu imunizovani. Zahvaljujući njegovoj međunarodnoj reputaciji koju ima, koja je naše nacionalno dobro.
Mi u UBU, u saradnji Doma zdravlja lokalne samouprave, dobro sprovodimo masovnu vakcinaciju. Mi smo početkom maja meseca imali posetu predsednika u selu Vrelo. On je posetio vakcinalni punkt, tom prilikom je pozvao građane da se vakcinišu i činjenica je da nakon njegove posete je taj broj ljudi koji žele da se vakcinišu u porastu. I zaista se nadam da ćemo mi inače na... Znači, rodila je plodom poseta predsjednika. Nama je uvijek čast kada predsjednik dođe. Videli smo da igri futbal. Jesu. Vi znate da i UB, da kažemo i da je iznedrio mnoga svetska imena kada je u pitanju sport. I danas se ponosimo našim odbojkašicama i nekako je odbojka u UB-u... U jedno vreme, mislim, baš kada ste igrali sad ove utakmice kada ste imale, to je glavna tema među građanima i veliko interesovanje i posebno mi je drago što mladi naraštaj i vole odbojku i što je njihova sfera interesovanja danas odbojka, danas sport i mi zaista se trudimo kao lokalna samouprava da dosta uložimo u tu sportsku infrastrukturu i da našoj omladini, našoj deci bude tema i mesto da se okupljaju upravo sport. Tako da, što se tiče vakcinacije, kažem vam, nadam se da ćemo mi uskoro i dostići taj neki nivo gde ćemo moći da kažemo da smo stvorili kolektivni imunitet. Pored samog fudbalskog stadiona, izgradili ste još dosta pub. Jeste, generalno da vam kažem, uprkos pandemiji koronavirusa, kao i u Republici Srbiji, mi smo imali kontinuitet. Mi trenutno u UBU imamo na desetine gradilišta. Tako da, drago mi je da... kao i u Republici Srbiji, nijedan investitor nije odustao od neke svoje velike investicije, a smatramo da je naš zadatak kao lokalne samouprave da obezbedimo dobru infrastrukturu. Jer kada govorite, kada neki investitor želi da ulaže u nekoj lokalnoj samoupravi, u bilo kom delu naše države, prvo čega polazi jeste dobra infrastruktura. Tako da je UB danas postao i daleko poželjnija destinacija kada je u pitanju investicija i zbog izlaska na autoput Miloš Veliki. Da li se slažete da sad pogledamo jednu turističku razglednicu same opštine? Može. Uživam u sledećem prilogu. Ovog leta najsavremeniji akvapark otvoren je u UBU. Na površini od 2,5 hektara dnevno može da ugosti 4000 posetilaca. Osveženje i nezaboravna zabava očekuje vas u akvaparku UB sa preko 10 tobogana, tornado toboganom i drugim atrakcijama sa posebnim delom za decu do 3 godine. Odlična zabava, pregršt sadržaja za sve uzraste. Najjeftinija ulaznica od samo 300 dinara za celodnevnu zabavu i drugi popusti na više dana i grupne posete. Pravo na besplatan ulaz imaju deca do 7 godina, trudnice i invalidi. Budite deo nezaboravne letnje avanture u najlepšem akvaparku u Srbiji. Dobrodošli u akvapark UB. Mrežnjači i žutoj mrlji, najviši nivo vitroretinalne hirurgije, bez traume, minimalnog reza, bez šava, u jednom danu, bezbolno, bezbedno, u lokalnoj anesteziji. Vodeća svetska imena vitroretinalne hirurgije u svetom vidu. Specijalna bolnica Sveti vid. Jedinstven spoj lepog i lekovitog. Voda, vazduh, sunce pomažu u prevenciji i lečenju bolesti bubrega, organa za varenje, kožnih bolesti i reumatizma. Prolom Banja, izvor zdravlja.
dodirni kvalitet. Oseti udobnost. Uživaj u dizajnu. Pred tobom je nova linija vrhunskog nameštaja Linea Milanović. Čist hedonizam. Dobrodošli na krov Srbije. Stara planina. Prirode satkana. Ušta si, Ino? Pomilino. Renomirana kompanija Trokal uskoro slavi 20 godina postojanja. Možete nas naći na 15 različitih lokacija u Srbiji. Krojimo i sečemo po vašoj želji. Samo kažite šta vam je po meri. Za ljubav je potrebno 5 slova, a za kuću tepis iz snova. Trokal.
za zdravlje i dobro raspoloženje, za dušu i telo. Novi wellness centar u Prolom banji. Bazeni sa prolom vodom, saune, knajp staze, slane pećine, veliki izbor masaža. Da budete puni energije i zadovoljstva. Wellness centar Prolom banja. Lukovska banja, jedinstveno banjsko i klimatsko lečilište na sunčanim padinama Kopaonika. Sa više od 30 izvora termalne lekovite vode i drugih darova prirode, pravi je raj za odmor i oporavak. Potpuno prirodan proizvod za skidanje svih vrsta fleka. Pogledajte njegovo dejstvo na primjeru vina. U slučaju da ste se isprljali vinom, nemojte paničiti. Izvadite vašu bočicu Fleksa, poput parfema naprskajte Fleks po fleki. Lagano ga utrljajte prstima. Napravljen je po ISO standardu, potpuno prirodan, bez oštećenja tkanine i ostavljanja tragova. Jednom bočicom Fleksa skinut ćete do 100 fleka sa odeće, nameštaje ili bilo koje druge tkanine. Vlažnom krpom ili maramicom ga zatim isperite i vidit ćete da flek od vina, kao i svaka druga fleka, momentalno nestaje.
Taksi Beograd. Najpouzdaniji taksi do željene destinacije. Poručite vozilo pozivom na broj 19809 ili putem Yandex Go aplikacije i pratite vozilo u realnom vremenu. Mogućnost plaćanja gotovinom i platnim karticama. Mega Taksi Beograd. Dragi gledaoci, nadam se da ste uživali u ovom prilogu. Videli smo stvarno opština Ub da se jako brzo razvila, da to više nije ona opština od pre. Vi ste doneli neke fotografije da nam pokažete, da podelite sa našim gledaocima, možemo da vidimo o čemu se radi. Pa da, ja želim da kažem pre svega da je nama na listi prioriteta upravo ulaganje u zdravstvo i obrazovanje. Mi smo uspeli u prethodnom periodu da rekonstruišemo i da proširimo naš lokalni dom zdravlja, jer smatramo da je taj primarni nivo zdravstvene zaštite za naše građane najvažniji. To je broj jedan i zaista se pokazalo tokom borbe sa pandemijom koronavirusa i sad tokom vakcinacije da je to bilo, mislim, pravo ulaganje. Ja vama želim da pokažem fotografije, recimo, kako je pre nama izgledao dom zdravlja u Ubu. Naprimjer, ovo je prilaz dečijem odeljenju, a to danas izgleda ovako. Zaista, baš je lepo. Pa jeste, gledajte. Nije prepoznaje se. Mislim, kako bih vam rekla, ljudi kad dođu, kaže, bili smo na dečem i radujem se kada idu zbog vakcinacije, deca, one redovne vakcine koje imaju iz neke redovnih kontrola, ali ne zbog nekih bolesti, da kažu kako izgleda fenomenalno. A unutra je opremljeno, ja sad ovde nemam fotografiju, ali pogledali smo u prilogu kako to izgleda, malo ne kao igralište. Tako da smatramo da nam je jako značajno ulaganje u zdravstvo. Trudili smo se da opremimo najsavremenijom opremom, tako da ja mislim da je u Srbiji trenutno najbolje opremljen naš dom zdravlja koji smo otvorili krajem maja. Rekao da nam je važno ulaganje u obrazovanje.
Osnovna škola Milan Munjas u Ubu je najveća škola u Kolubarskom i Mačvanskom upravnom okrugu i mi smo izvršili detaljnu rekonstrukciju, proširenje naše osnovne škole i ono čime možemo posebno da se ponosimo, to je zatvoreni bazen koji je izgrađen u sklopu naše škole, osnovne škole Milan Munjas u Ubu. U toku je priprema dokumentacije i planiramo da uđemo u jednu veliku rekonstrukciju i obnovu naše tehničke škole i gimnazije u Ubu. Dalje želim da istaknem da smo mi, da takođe pored detaljne rekonstrukcije naše osnovne škole u Ubu, mi brinemo o našim seoskim školama. Mi smo u nekom prethodnom periodu izgradili dve osnovne škole, imamo dva potpuno nova objekta. To je način da zadržimo decu da odlaze u te seoske škole i da im stvorimo uslove kakve imaju i u naseljenom mestu Ub. Takođe, tokom leta planiramo da izgradimo još jednu novu školu. A Ljiljana, vi ste iz Valjeva, rođena ste tamo, tamo ste završili osnovnu školu, evo Ivana pominja osnovne škole, znači tamo ste proveli detinjstvo i vratili se u isti kraj. Tako je, ja sam provela detinjstvo posle osnovne škole, nastavila sam svoje školovanje u Beogradu, igrala sam ovde i nakon toga sam otišla za Francusku i evo, prošle godine sam se vratila. Da li ima neki pomak u razvitku Valjeva? Znam da im fale dosta investicija, to vidimo mi kao građani. Tako je. Zašto taj grad zaostaje to za nekim drugim gradovima, to je pitanje. Da li nije toliko interesantan investitorima? Ali biće, Valjevo će biti. Da, biće, u odnosu na ono stvarno kako je bilo pre. Evo, počeli su sa, da kažem, nekim gradnjem, ono što ja već vidim, pošto sam tamo. Tako da, mislim i da će Valjevo biti, naprimjer, ovako kao Ub, da će biti grad koji će zaista doći do, kažem, neke značajne promjene. Da, ja bih samo da dodam ovde, u toku je izgradnja brze saobraćajnice Lajkovac-Valjevo, odnosno Lajkovac-Iverak, tako da je to isto razvojna šansa za Valjevo. Jedna sjajna vest za Valjevce i za ceo Kolubarski okrug jeste, u maju mesecu je predsednik Aleksandar Vučić potpisao ugovor i dogovorena je izgradnja jedne nemačke fabrike, znači dolazi na veliki nemački investitor u Valjevo, tako da dosta tema jeste koje se odnose na Valjevo, odnose se i na gasifikaciju. Tako da mislim da sada ulazimo onako u nešto što će verovatno u nekom brzom periodu da bude vidljivo, tako da će možda i da se taj neki, kako da kažem, pogled na Valjevo, to što ste vi sad rekli, Jadranka, mogu delimično možda da kažem da za neke stvari imalo je više potencijala, ali sam sigurna da će to da ubrzo bude na jednom daleko višem nivou. Ubi igra odbojku, da li Valjevo igra odbojku? Pa da, ali ne kao pre, ne kao pre. Mislim, Valjevo je grad koji je stvarno ima velika imena, sportisti, gde imate Miloša Teodosića, Matiju Nastasića, dosta njih, mnogo odbojkašica, mnogo fudbalera, ali nekako godinama, verovatno, kako se, da kažem tako, gasio taj grad, tako se gasio i sport. Postoji, naravno, i dalje odbojka i postoji taj fudbal i košarka, ali ne na onom nivou na kom je to bilo pre. I mislim da je to velika šteta, zato što Valjevo kao i Ub, kao i okolna mesta, ima mnogo talentovane dece. I kao pogledate naše reprezentacije, ovo baš upravo sada naša odbojkaška reprezentacija koja igra Ligu nacije, sve su to devojčice od 18-19 godina. Pretalentovane koje već imaju, da kažem, neke ugovore i neke godine inostranstva i ostalo. Tako da mislim da smo mi generalno kao nacija, tako da kažem, baš nacija sporta. Šta bi nešto iz vašeg ugla, eto sad, poručili gledaocima, eto, iz sveta odbojke, sporta? Nekima odbojka nije baš profitabilan sport. Da li sam u pravu? Tako je bilo pre. A sada? Sada se to dosta promenilo i mogu vam reći da je čak šta više ženska odbojka više plaćenija nego muška. Stvarno? Tako je, da. To se dosta promenilo u poslednjih par godina i pogotovo po Evropi, jer ljudi su dosta počeli da prate žensku odbojku. Pre ne, jednostavno je bilo fudbal, košarka, muška odbojka, onako, ali u poslednje vreme mogu vam reći da poslednjih par godina da je nekako po meni, po svima, ženska odbojka broj jedan, ne samo u Srbiji, nego generalno u Evropi. Evo u Francuskoj, ja sam tamo igrala 4 godine, oni su jednostavno fanatici. Gde kad igrate jednu utakmicu, jednu finale, gde vam dođe 15-20 hiljada ljudi. Stvarno su fanatici i stvarno vole žensku odbojku i Francuzi generalno vole Srpkinje i Srbe generalno kao sportiste. Da, bilo je po medijima da ste bila velika atrakcija u Francuskoj, po lepoti
naše zemlje. To je velika čast, Ljiljana, velika čast. Htjela sam da vas pitam, šta onda poručite i mladim devojčicama? Bavite se sportom, trenirajte odbojku? Ja uvek kažem, kod god me pitaju, ljudi kad mi prilaze i pitaju, imam ćerkicu, da li treba da se bavi sportom. Ja sam uvek za to da se bavi sportom, ali nisam za to da roditelji jednostavno guraju decu. Moj izbor je bio da treniram odbojku. Ne izbor moje mame, ne izbor mog tate, to je bio samo moj izbor. I mislim da nekako deca treba da probaju. Kao u svakoj školi imate te školice sporta. Tu je i odbojka, tu je i košarka, tu je i rukomet, tu je i fudbal. Sport kao sport je zdrav i deca stvarno treba da se bave sportom i da se razvijaju i da nekako drugačije živite život i stičete i više prijatelja i imat ćete priliku da vidite i mnogo država, mnogo gradova koje možda bez tog sporta možda neće biti te prilike. Tako da jedina stvar u sportu je trud, rad, disciplina i ono što je najvažnije, upornost. I verujte mi, onog trenutka kad se popnete na to postolje, kada ste prvi, kada podignete pekar, to je nevjerovatan osjećaj. Neopisiv, zaista. A zamislite ovi naši koji su osvajali ispred Skupštine kad su stajali. Ko je to tek osjećaj kada dođe toliki narod? to nisam osjetila. Da li to ne znači da nećete. A da li je to vama cilj? Naravno, kao i svakom sportisti je to cilj, jer kada igrate, ok, ja sam igrala i da drugu zemlju, bila sam i sa našom reprezentacijom, jednostavno čast, velika čast svakog sportista je da prikažete svoju zemlju u najboljem svetlu. I zamislite kada se vratite, na primjer, sa zlatnom medaljom i stanete ispred hiljade i hiljade ljudi, to je čast za svakog sportista i mislim da je to cilj svakom sportisti. Tako da, za svako dete koje želi da trenira odbojku, treba da trenira odbojku i da uživa u tome, jer stvarno sport je nešto prelepo i jednostavno daje neke nove šanse u životu. Ivana, vas bi pitala, eto, paralelu neku da napravimo. Zašto ste se baš učlanili u Srpsku naprednu stranku i kako biste, na primjer, u nekoliko rečenica ubedili, na primjer, mene, koja nisam član vaše stranke, da se baš u vašu stranku učlanim. Da, ja sam simpatizer. To je normalno za sve građane. Mi možemo da budemo simpatizeri, to je privatno, ali tako? Privatna osnova je za koga ćemo glasiti. Naravno, svako ko veruje u ovo što radi Srpska napredna stranka, ako želi da se učlani, dobrodošao u našu stranku. Mi smo velika stranka, vi znate, preko 700.000 članova. Ali hoću da vam kažem da 2014. godine kada sam ja završila fakultet i kada sam se zaposlila, ja sam vidjela da je Srpska napredna stranka stranka koja nije cilj samo da pobedi na izborima i koja ne radi nešto za dobro građana samo pred izbore, kad su predizborne kampanje. Tako da, po mom mišljenju, Srpska napredna stranka, ja sam to tada uvidjela, hoću da kažem, 2014. godine je stranka perspektive, potencijala, sa jasnim programom i nešto što je meni ulivalo veliko poverenje i nešto što mi je bilo realno. Gledajte, 2014. godine, tada je predsjednik Aleksandar Vučić bio premijer i govorio je o teškim reformama i što on često kaže, ne leči se rak aspirinom. Tako da, ko je hteo da razume i ko je bio svestan situaciju u kojoj se Srbija nalazila, može da kaže da ono što je on rekao da je jedini način bio da Srbija se izvuče iz onog ambisa u kojoj je bila pošla, bila na ivici bankrota. Da ne pričam koju god sferu da uzmemo da poredimo, da li je to infrastruktura, da li je to nivo nezaposlenosti, da li su to nova radna mesta, da li je to poštovanje Srbije, koju god pogledate segment, ono što je on tada rekao, 2014. godine, a ja sam tada verovala i želela sam da budem deo tima koji će da učestvuje u tome da se Srbija promeni i da nepovratno, znači da nikada ne dođe na onu situaciju koja je bila 2014. godine i pre, za vreme prethodnog režima, kojima je bio interes, znate, za njih je politika, za vlast, za prethodni režim, upravo samo punjenje sopstvenih džepova i lični interes, nije bilo briga za građane Srbije. Aleksandar Vučić je pokazao nešto drugo. I evo, mi danas,
već imamo distancu da vidimo da ono što je on rekao, da je ostvarivo, da je realno i da je to bio jedini način da se Srbija spasi, a danas ne samo da govorimo o spasenju, nego govorimo o pobedi, da kažem, evo, na mnogo frontova. Evo pitaćemo, jesi izvinjam u tom kontekstu Ljiljanu. Ljiljana, 4 godine ste bili u inostranstvu, vratili ste se ovde. Je li se vama stvarno promenilo nešto na bolje od kad ste došli? Znači, yes. Kao sportista yes. Koji je, pretpostavljam, yes. apolitični, yes. Da. Dosta toga se promenilo, stvarno, što se tiče izgradnje znači, i puteva. Znači, Ivana je u pravu, da. Građani su u pravu. Apsolutno se slažem. Ivana, vi ste jako mlada žena koja je ušla u politiku. Sad, Ljiljana je pričala o sportu, odbojci. Kad bi došla neka devojčica koja je to završila fakultet ili pri završetku fakulteta i rekla vam ja želim da budem političarka, šta biste vi rekli? Nemaš radno vreme, moraš da budeš 24 sata u fokusu sa svim medijima, imaš jako malo privatnog slobodnog vremena, to je posvećenost 24 sata i to predstavlja nešto više od posla. Da li biste to rekli ili biste rekli neki drugi odgovor? Znate kako, ko ima cilj? Uh-huh. A zna da nešto radi dobro za svoju zemlju, za svoju državu, ja mislim da nema veće časti nego služiti svojoj državi i u tom kontekstu raditi pa makar i 24 sata i 7 dana u nedelji. Uh-huh. Tako da, apsolutno, ko ima cilj, ko želi nešto dobro da uradi, ko želi da ostavi trag iza sebe, da uradi nešto dobro svom narodu, ja mislim da nema većeg zadovoljstva kada vidite rezultate svog rada u tom smislu. Evo vidite, Ljiljana, sam čula da će ići na odmor, a vi nećete ići na odmor, vi ćete raditi ovdje u Srbiji. Evo, eto. Onda bolje da sam trenirala odbojku i bila odbojkašica. Vidite, ali pa nas 10 mjeseci nema odmora. Nema? Ne. Znači, ipak mi je bolje ovaj posao, ne bi ga menjala. Zaboravili smo u jednom kontekstu da spomenemo da je UB dobio akvapark, da je UB dobio još jedan hotel. Tako je. I šta je još u planu? Malo pre kada sam govorila o obrazovanju, želim da kažem nešto, da dodam što je jako važno. Mm-hmm. I opet na što smo ponosni, da kažem, to je bila i kao kruna nekog našeg rada, jeste što smo otvorili najmoderniji vrtić u UBU. Ali ono što je posebno važno jeste da istaknem da mi više nemamo liste čekanja. I sad zamislite vi u UBU, takva je atmosfera kada dete bude u određenog uzrasta da može da krene u predškolsku ustanovu, u vrtić, vi znate da bez problema će biti mjesta za vaše dete u vrtiću. I to ne važi samo za UB, nego i za okrug i ljudi koji rade kod nas u UBU, a žive u Obrenovcu, u Valjevu, u Lajkovcu, mogu svoje dete da dovedu u UBski vrtić. To je dobro. Kako da ne? Kako da ne? Mi imamo još i mesta, tako da u nekom narednom periodu mi želimo da popunimo sva ta mesta. Da kažem, to je bila kao kruna rada i to je ono na što smo ponosni. Mi smo više godišnje liste čekanja potpuno sada izbrisali. Također jeste akvapark, to je jedan novi sadržaj, jer već kao sredina smo, da kažem, narasli, tako da je to nešto što je ukazano kao potreba kod naših građana. I ne samo to, već akvapark je jedan, da kažem, privredni zamajac. To je jedna investicija koja je doprinala tome da se otvaraju neka nova radna mesta. 20-30 ljudi radi samo angažovanje oko akvaparka, pa onda izgradnje još jednog hotela. Znate, hotel se ne gradi tamo gde nema perspektive. Uh-huh. Mi u UBU imamo jedan novi hotel, ja mislim, od 2018. godine. Pa onda smo dobili još jedan hotel, tako broj da... Broj turista se povećao, jeste, što je jeste, dobro. Tako da to je dobro i turistička delatnost je na višem nivou i uslužna delatnost i trgovinska delatnost, tako da jedan sveobuhvatni proces uključuje, kako bih rekla, UBU je sad to postalo trend. Jedna investicija povlači drugu. Evo pred krajem emisije, sada, znači evo pitanje, isto pitanje za obe. Ljiljana, sad iz ove perspektive, kako sebe vidiš? Da li vidiš da ćeš ostati u Srbiji, ali ja ne verujem, zato što pretpostavljam da je san svake mlade igračice takav je posao napustiti zemlju, stvariti neku veću internacionalnu karijeru, na primjer za 10 godina, ili eto, ajde za 6 godina. Za 6 godina, gde sebe vidiš, na kom mestu, koje su ti ambicije? Pa ovako, kada sam bila u Francuskoj ove te 4 godine, nisam stvarno razmišljala o tome da ću se vratiti u Srbiju i da ću ponovo biti tu. Ne zbog toga, ja svoju zemlju volim najviše na svetu, moja porodica je ovde. Jednostavno, Francuska mi je nekako bila kao druga kuća. Ljudi su se stvarno ophodili fenomenalno prema nama i nekako sebe sam videla tamo. Onog trenutka kad sam se vratila ponovo ovde, malo mi je... Prvo mi je bilo teško da se naviknem na francuski mentalitet, tu mirnoću i ostalo. Već kad sam se vratila u Srbiju, onda mi je bilo teško da se naviknem na naš mentalitet. Evo, već sam tu godinu i nešto dana, tako da sve zavisi kako će moja karijera teći.
Ja ostajem još jednu godinu na UBU, kažem, velike su ambicije, Liga šampiona. Da li će se moja karijera nastaviti ovde, da li ću ponovo otići negdje u inostranstvo ili će se moja karijera završiti, to sve zavisi od da kažem tako, mog tela i povreda i svega. Ali gdje ću sebe vidjeti za 6 godina, drugačije kada živite u inostranstvu, tamo ste stranac. I ja kada sam igrala u inostranstvu i kada izgubite utakmicu, nikad neću reći Francuskinja je kriva. Stranci su krivi. Stvarno je drugačije. E već, moja zemlja je moja zemlja, tako da definitivno vidim sebe ovdje za 6 godina. Ivana? Mi radimo na tome da mladi ostanu i oni koji su otišli da se vrate. Mm-hmm. Tako da, Ljiljo, mi tebe vidimo ovdje. Da. Malo pre sam rekla da mi je čast što sam u Srpskoj naprednoj stranci i što sam i narodni poslanik i predsjednica Skupštine opštine UB i što radim nešto, trudim se da budem deo tima koji radi nešto bolje za građane Srbije. Tako da u tom kontekstu i kroz onu politiku koju kandiduje predsjednik Aleksandar Vučić i ono što radi predsjednik Darko Glišić u UBU i kroz tu prizmu i kroz takvo neko angažovanje vidim sebe. Mi smo u UBU ponosni na to kako UB danas izgleda. Mnogo toga smo radili, ali znamo da postoje delovi opštine o kojima treba više da se pobrinemo. I UB je upravo zahvaljujući politici i Srpske napredne stranke, politici predsjednika Aleksandra Vučića i politici predsjednika Darka Glišića. Danas to je ista politika? Najjači, apsolutno, najjači u svojoj istoriji. I o tome govori i podrška građana. Prošle godine u junu na izborima 83% građana UBA je reklo da onome što je urađeno u UBU, onome što se radi u Srbiji, i reklo je da mi želimo da se nastavi tako da se radi i meni je zadovoljstvo da budem deo tima koji radi na tome. Hvala vam od srca što ste bili gosti emisije Profil. Hvala vam. Hvala vam. Pozdravite predsjednike, predsjednika kluba i predsjednika opštine. Hvala vam. Želim vam puno uspeha i da sve ostvarite što ste mi rekli. Nijedna mi nije pominjala svadbu, a o svadbi ćemo posle emisije. To su sam gledala više Ivanu, a ne i Giljanu. Ja sam dobro sad rekla, jesam. Da, jeste. Čuvajte se, ostvarite dobre rezultate u svetu sporta i u svetu politike. Znam da se približavaju izbori, da Srpska napredna stranka već polako počinje neke pripreme pred iste za sledeću godinu. Mi smo uvek spremni. Vi, Jadranka, znate da mi ne radimo samo od kampanje do kampanje, nego mi konstantno radimo. Naš posao jeste da sada delujemo u skladu sa programom Srbija 2025 i sa svim onim što kandiduje Srpska napredna stranka, tako da što se tiče nas, mi smo uvek spremni. Srpska napredna stranka ima i rukovodstvo i organizaciju i tako da ako su izbori sad u nedelju, mi smo spremni da izađemo. Hvala vam srce još jednom. Hvala vama. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali u večerašnjoj emisiji. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Profil. Vidimo se sledeće nedelje. Ostanite uz program televizije Super Sat. Doviđenja.